dan ljudi, evo nas ponovo u Crnogorski Games NM. Nastavljamo ono naše preživljavanje koje smo bili počeli. Let's go. Samo se učita. Ajde malo požuri. Razmišljao sam dugo šta ću da radim i odlučio sam se da se preselim, kako mi skin, da se preselim kod onih seljaka. Ovu kućicu šta ću da radim, tako ću je ostaviti, samo ću uzeti krevet, uzet ću šest, hoću imati sve stavim, imaću, da imaću i da uzmem samo to da uzmem, tako i to ću uzeti i ovo sve neka ovako. Sad idemo, ne znam kako, vidjeli ste epizodu Mineplexa, nadam se da vam je bilo super, nismo pobedili, ali nema veze. Idemo vamo, ne znam, izgleda malo laguje, valjda zbog snimanja. Mi ćemo sada se uselimo u neku kuću, samo da je izaberemo koju ćemo. Laguje, može ovdje, ajde, napolje izlazi, malo izlazi kad, malo izlazi bre kad ti kad, izlazi bre, neće izaći, sad ću ti ja pokazati da ćeš ti izaćeš, napolje bre kad ti kažem, ovo je moje, tako se radi, ne naravno. Da vidimo, dobro kuću rade, sad ćemo, tu samo da budete lepši krevet, sve, pa dobro. To ćemo tu, ovaj čest ćemo, ovdje ćemo čestove, jajmo da, ovo mi treba sada i jajmo ovo sve da stavimo unutra. Sad, samo da vidim, sad stavimo ova lepša stakla. Malo mi laguje, ne znam zašto. Samo vidim. Imati sve, hoću. Trebalo bi da ima, da. Pa, super. Sviđa mi se kako sam uradio. Sad malo bolje samo da osvetlim. Ajde, sad ću bakti tu. I ajde, bakti. Sada vidimo šta ima sve napolje. Dobro, uglavnom je ovo moja kućica, vidi se po staklu. Ajde da uzmemo, samo minut da uzmem nešto, ovo je poglavica, da. Samo da uzmem nešto, to ću uzeti, čekaj samo minut, da. Jaj, kako treba i ova pećica. Ajde, to ću staviti ovdje. Ne mogu da verujem. Malo ću otići samo malo u rudnik kako nađem neki. I još nešto što mi treba, izvinjavam što da svako. Ali treba uglja jer se na YouTube neće vidjeti dobro ako nema. Samo tako. Šta ću to? To je to. Eto, dosta je 3 bakti. Idemo. Čini mi se da sam vidio negdje vuda rudnik, samo da nađemo. To je rudnik. Ovdje je to negdje bilo, evo ga. Samo da ne upadnemo. Idemo da vidimo prvo šta ovdje ima. Dobro, ugljen mi sad odmah da osvetlimo. Odmah osvetljenje. Tamo mi se nešto, samo minut, da vam ovo osvetlim. Ajde idemo gore.
Ovo meni treba. Trebalo bi da... nemamo. Samo da vidimo. Vidite, potrošili su se već baklje. Dobro, da napravim. Za sad hoću da napravim jedna metalna vrata, pa šta bilo. Evo tamo imam za metalna vrata. Da vidimo, ajde ću staviti. Nešto, ajde nekaj tun. Baš je ovaj rudnik veliki. Jao, to što sam našao, jupi. Dobre, dobro, ovamo nema što. Ovo sam bre tražio. Našao sam rudnik, super. Samo da vidim. Ovo mi treba. Šta je zanimljivo da ja nisam ni jednog zombija vidio. A stavio sam da bude teško jer sam dobar u PvP. Vajda. Mislim da sam dobro radili. Samo da vidim. Ima li još negdje? Aha, ima. Ima baš dobro. Samo se nadam da ćemo naći neke dijamante. Samo da vidim. To je bolelo. Samo da vidim. Treba mi neki chest da nađem. Dobro, sad neću dole ići. Nešto mi se tamo ne ide. Ali nema ništa, iako vi sad slabo vidite, ali ipak nema ništa. Samo da vidim. Ajde sad ću, ovo ću vam osvetiti. Vidite, nema ništa. Evo za baklju jer mi je to jedina baktica. Samo da se mi ne izgubimo, treba mi ostavljati neki trag, jer ja, ček samo da vidim. Jer mi je strah da se ne izgubimo. Ajde, uzet ću, nemam ne, no, sad. Evo, ako ću staviti to da se ja ne izgubim. Dole smo bili, ovamo sam bio, samo da vidim, ovamo sam isto bio, znači ovo smo sve ovdje bukvalno istražili, samo da vidim. Da, ajde idemo da vidimo što se ovamo dešava. Evo ga iron, ajde iskopat ću ga. Evo već dosta, da vidimo, nema mnogo baklji. Samo evo sam panut, evo ga još. Nadam se da ovdje ima neki chest, trebalo bi. Imat ću dosta jako, super. Možda i napravim metalno delo, možda. Da sad ne, samo da vidim što je ovo. Opa. Ne bi tamo da idem. Nešto mi tamo staje da idem, ali ipak ću otići. Čuju se. Vidi gdje se spana. Gotov sam. Samo ovo malo više da otkopam. Mogu ja ovako da i tuče. Ne, ovo su oni otrovni. Ne, umreću. Aj, ne. Teško ću ih ubiti. Jer su ovo oni otrovni pauci. Ovako ću to. Tamo neću ići. Još jedan udarac i mogu bih biti mrtav, što je to veoma loše. Samo se nadam da neću. Tamo što se ponadam neće biti zombija,
Dobro, ajde mi da se vratimo, bolje nam to bilo. Samo da vidimo ovoda. Ćao, čao. Ajde, šta ti sad? Bežim ja odavde. Što je sigurno, samo... Boga pitaj ako sad treba doći. Ovdje vidim Irona, znači ovdje nismo prolazili. Ali zanimljivo, ne mogu da vjerujem svuda su zombi. Aha, mrzim ih. Samo da vidim. Ne! I to... Onaj... Otrovni. Bolje da bežim ja odavde, ali ne znam put. Mrzim ovo. Ne znam put. Gotovo sam imao da umrem. Beži. Otkite me. Samo da vidim. Tamo dole neću da idem. Ne znam gdje oko sam došao. Ajde. Čuju se. Aha, Tik. Aha, beži. Sad dokle? Aha, ovamo. Evo, našli smo put. Beži. Dobar mi je put, hvala. Dobro, ajde skopamo ovo. Onaj otrovni, ako mi još jedan put dotakne. Jer je vamo. Čujem zombije. Samo vidim jer je vamo, ajde reci da jeste i dobro je to. Aha, prolazili smo pored ove lave. Samo, beži. Tamo gdje nema baktija, tamo neki... Ne! Ne! Dobro što se napravio ovaj... Aha, metalni mač. Eno i... Možete da se pobijem s njima. Ne! Okle, ne, Požurio ću, bežim odavde, bre. Fuck. Vidite onoga? Bežim ja odavde. Eno ga, još. Beži, šta stojiš? Nema. Bežimo. Nadam se da neću sresti tog momka. Ne. Jedan udarac i bio bih... A tu si... Imam hrane, odmah se oporavljamo. Ba šta mi gledaš? Beži iz kuće, bre. Ova je bila blizu. Sad sad nemam uglja, mislim, evo dobro. To nek se peče. Ovo ću staviti sada sve u... ne mogu, blizu su zombiji. Dobro da se ja malo oporavim i odmah krećem da ih tučem. Samo da ih... Samo da se oporavim ja. Šta ti tražiš? Knjige? Ma beži, bre. Ti mi... Mač, bre. Metalni, bre.
neka samo se napuni nas i da uzmem malo hrane. Se malo potučemo sa tim momcima. Dosta će mi biti, samo da se peče. Možemo da krenemo. Ovdje nema nikada. Gdje ste momci? Ne sviđa vam se što čujete. Ova kuća je prazna. Ali dobro je, ima crafter. Nema knjige. Samo minut da idem. Pa nisam mislio na tebe da sretnem, ali... Dođi bre. Dobio sam luk. Nije što jak, ali... Da ih malo potučem. Mogu sad, čini se sad da mogu da lijem. Ovce bre, uplaši me na smrt. Dobre. Šta bre? Vidiš da se ovaj pope... doći to sad ćeš vidiš. Sad jako jedan beži iz kuće mi. Samo vidim. Da li smo dobro prošli? Gdje se to čuju? Korite bre. Korite. Tako vam i treba. Tebi ću ja da ubijem bre, pošto si ti u vodi. Nit. Imamo strele nam trebaju. Seljaci, vi sada izašli. Hoćete vi to da potučete moje komšije bre, a? Ne može. Ovce, kako ste preživjeli? Crna ovca, Tim. Šalimo se, ajde malo da uberemo ovak i da posadimo naravno. Dobro, to sad tu što je nećemo sad se mnogo baviti, ali dobro. Mora biti trlo krompira, to je nemoguće da... Dobro, nećeš valjda sad da jedeš. To neka još malo poraste. Imamo bunar, ali mi je dobar. Dobro je sagrađen. Dobro, pa fino je sagrađen, bože dragi. Neću moći izaći, ja znao sam da im je ovaj bunar jako loš. Ma nema trika da izađemo kako skačemo, neću bre da umrem mlad. Bre, kako sam se dobro zapetljao, ne mogu da verujem. Ovo nigdje nema. Sada ću morati da se ubijem, ali neću to da uradim. Da, zar ne postoji način da se izađem iz ovoga? Pa ne mogu da verujem, kakav sam se što uvatio. Ne, ajde umret ću bre, pa šta bude. Pa dobro, to zapamtimo sve što imamo, samo da se ne spavnujemo gdje nam treba, ali šta ćemo, morat ćemo umreti jer... samo da idem. Dobre, u kuću sam. Daj mi bre ovamo. To bre, idemo za stvari. Let's go, opet idemo u bunar, zar nije to loše? Šalimo se malo. Naravno da je loše, ali sad imam način kako da da ću da se ukušim, neću da se ukušim, bre, tako mlad, način, ali dobro. Ne veze, malo smo umrli. Ja ću da napravim metalna odela. To što hoću da ga napravim, eto da imam metalno bre odelo. Kapa mi treba. I trebaju mi patofne. Da, patofne. Dobro, i naravno imamo i da napravimo metalni kramp. U slučaju da nađemo dijamante, što ćemo ići u potragu. Samo li mi dipiš nešto, ima da te zakoljem, je ti jasno. Vidi bre kakav mač imam, mogu bre da te objesim bre, hoćeš? Pitam te. Budi dobar. Dobro, ovdje imam isto 2, što je dobro. Sada obuću, dobar sam, da vidim kako izgledam. Dobar sam.
skontas. E, pa ja mislim da to je to u ovoj epizodi. U sljedećoj epizodi preživljavanja ćemo ići u rudnik. Ne ovdje. Napravit ćemo rudnik. Mislim, nećemo onaj isti, no ćemo napraviti mi jedan svoj rudnik i tako. I da uđemo. To je to, ispeklo se. Sad ćemo sve da uložimo u često i osnovno modelo. I to je to ljudi. Hvala vam što ste gledali ovu epizodu. Vidimo se u sljedeći. Ćao!